Posledice nevremena koje je pre 4 dana zahvatilo Gadžinhan u dobrom delu su sanirane. Stabilizovano je snabdevanje električnom energijom, brzom intervencijom ugašen požar koji je posledica udara groma, a i dalje su najveći problem atarski putevi, kaže predsednik opštine Milisav Filipović. Tih šteta imamo u nekih 20 sela. Naše ulice nisu asfaltirane, tamponirane su, tako da svakom nekom većom bujicom, većom vodom dođe do oštećenja tih ulica. Komunalno preduzeće, Direkcija za izgradnju opštine Gadžinhan svakodnevno rade na sanaciji i saniranju tih šteta, ali takođe zbog redovnih kvarova na vodovodnoj mreži, sada su temperature visoke, moramo da usklađujemo tako da ne dovedemo i stanovništvo u problem sa snabdevanjem vode, a istovremeno sa druge strane i da saniramo štete da bi ljudi mogli da se nesmetano kreću. Olujno nevreme i nepogode poslednjih godina ne zaobilaze ovu opštinu, a uprkos rešenim problemima sa Kutinskom rekom i bujičnim potocima, oni naprave velike štete. Mogu da kažem da to maltene pojava koja se dešava unazad zadnjih 5 godina, vrlo često, čak se desilo 2022. godine da smo imali u dva navrata veće bujice, veće vode, veće padavine, tako da mi gledamo da preventivno ono što možemo da predupredimo, dok ne dođe do toga, uradimo, ali na neke stvari, nažalost, ne može da se utiče. Republički hidrometeorološki zavod najavio je olujno nevreme koje se očekuje u večernjim satima u Srbiji, pa su sve službe za vanredne situacije u ovoj opštini u pripravnosti i spremne da reaguju, kaže Filipović.